U mome gradu jutro kad dođe kolona dece u vrtić pođe. U mome gradu kad padne večer život i ljubav ko reka teče. U našem vrtiću ko u zemlji snova čekaju na mene neka lica nova. Čekaju me one kad cveće ošareni, niknu veseli budući đaci. Vrtić se vrti kao čik. U svakom srcu ljubav budi. Vrtić je jedna mala igra u kojoj stanuju mali ljudi. Spremam za svoj prvi let iz toplog gnezda, da na tenane poleti sreću u more sred. Ovde se igra, ovde se voli, ovo je kuća dobro volje, jedno veliko drugačko polje. U njemu se stalno veseli druži, možda smo nekad ima i svađe, ali ipak svako smo druga naći. Vrtići su cvetne bašte, pune dece, pune mašte. Svako dete, milo biće, mora stići u vrtiće. Vrtići su igrališta, vrtići su gradilišta. Tu se grade kuće mnoge, pune sreće, pune sloge. Dečija mašta radi svašta, dečija duša srce sluša. Vrtići su igrališta, vrtići su gradilišta. Sad napravi širok krug i budi mi iskren drug. Svako dete pravog druga ima i igra se sa svima svima. Vrtići su igrališta, vrtići su gradilišta. Ja idem dalje i mama škola, ja idem dalje i škola. A mole moj odrasu isto da nam mrmio ne hvala detinstvo. Ne mare što nisam među onima koje leži na milionu. Nek mi sunce stalno sija. Nisam izgleda kao ti i ja, ne znam sve će vidav njati, koji sve se neće gasiti. Ljubav nas je na zemlji dobila, ljubav nas može spasiti. Deca su isto ko zvezde, svakom iz oka proleće sija. Deca su najsjajniji bičari, deca su čitao galaksija. Deca su najlepše srcu ptica, deca su snaga visog izvora. Deca su mirisne ptice, deca su sunčeva majska zora. Deca su pčele na cvetu, kupaj su vrdu vode i meda. Deca su petna po svetu, deca su građeni prvog reda. Svi zajedno. Hvala ti, draga Srnu, za sve što je učinio za nas. Marko. U svetu postoji jedno carstvo. Oh, yeah. Oh, yeah.